Evo nas nastavljamo specijalnu emisiju. Evo u ponedeljak. Moj utisak je nekako da posle ovih dana žalosti i posle svega ovoga što nam se desilo, ne kao pre, sa idejom da što pre treba otići dalje i što pre treba nekako ove katastrofalne teme zameniti drugima, jer mogu da nekako pokriju sve ovo o čemu mislimo i razmišljamo. Po prvi put razmišljam da su ljudi pomislili da treba da stanu, da treba dobro da promisle i treba da nađu načina kako da misle i kako da se sukobe sa svim onim što nam je ovo donelo. Imam ideju da u posljednjih nekoliko dana sve više pričamo o tome kako treba preduprediti, koje zakone treba doneti, šta treba učiniti, a da se čak i oni najranjiviji ne nađu u poziciji da nanesu nekim drugima ovako katastrofalne posljedice. Mislim da polako jenjava ideja da razmišljamo o tome kako rešiti ovu situaciju, da ponovo ne napravi sličnu atmosferu. O tome treba da pričamo, treba da biramo reči, jer je to jedini način da budemo bolji. Treba da razmišljamo o svemu onome što može da bude bolje i za nas sa ove strane i za vas sa druge strane, kada su međusobni odnosi u pitanju. O ideji autoriteta, poverenja, istini, ljubavi i pravdi. Danas u nastavku specijalne emisije na televiziji K1. Hvala vam što ste sa nama. Prvi moj gost, i pitaću je kako se ovog trenutka, ne sa osudom, apsolutno s jednim pomirljivim tonom dobrih saradnika i dobrih ljudi koje se poznaju, kako se osjeća i kao čovjek i kao profesionalac i da li misli da čak i u njenoj struci bi trebalo da bude više psihijatara kao ideja, da moraju bolje da poznaju i prilike i situaciju. Znam da nas poznaju, ali možda ne baš na onaj dobar način koji bi nama činio dobro. Ne u svim slučajima, ne 100%, ali i ta primisao postoji. Moj prvi gost je Slavica Đukić Dejanović. Evo nas u studiju. Slavice, hvala vam puno što ste došli. Kada ste ulazili u hodnik, ja sam rekao, vi ste mi potrebni danas. Ja kao lično sa televizije ne snalazim dobro u ovim atmosferama, mada sa nadom da kad radite nešto suštinski, iskreno, je to pravi put. U ovom trenutku želim da kod vas naiđem na razumevanje, sa druge strane i na pomoć, da vidimo šta i kako treba da mislimo u ovom trenutku. Ne samo da se naučimo, nego šta smo i zaboravili i sa kojim idejama treba nastaviti. Prvo pitanje, kako se osjećate, to je vaše pitanje. Ali ja vas pitam sada iz ugla i kao profesionalac i u jednoj i u drugoj struci. I kao političar i kao psihijatar. Pa vaše pitanje razumem kako se osjećam prvo kao čovek. Tako je. I da li mogu da sebe podelim kao političara, psihijatra i na kraju majku, baku, empatu, jel? Kao čovek osjećam se poražen, odnosno šok koji smo doživeli 3. maja nakon događaja u 8:40 je praktično učinio da se u Srbiji svi osjećamo blokirano, u užasu. Iza tog perioda dolazi onaj period kada se aktiviramo i budimo iz šoka svi i hteli bismo da vidimo ko je kriv. Tražimo krivca i smatramo da treba da bude kažnjen. I u lepezi ponuđenih razmišljanja od najrazličitijih dobronamernih ljudi, od sistema do roditelja, od druga do nastavnika i tako dalje. U toj fazi negde čovek se vraća, dobija neku energiju, ali energiju koja je na granici iracionalnog i realnog. I iza toga ide faza realnosti. Jedan break, jedan stop u osjećanjima kod svih. Povratak u realni život, svesni činjenice kakvi su se masakri dogodili,
koja je to trauma, šta to zapravo znači pre svega za porodice koje su samo u dva dana izgubile 14 porodica svoje najbliže i 20 porodica čeka šta će biti ishod lečenja, to iščekivanje. O psihotraumatiziranim porodicama to su praktično svi roditelji i srodnici sve dece koje idu u školu. Jer svi imaju strah, jer se to možda može negde još ponoviti. I naravno ali, ali da... ja bih volio da sada kada pričamo da li će se još, ne uvodimo tu terminologiju, dobro, jer mislim da nas to traumatizuje dodatno. Ja se slažem, ali znate šta, moramo ipak ne prevenirati u smislu evo spiska, pa radi po njemu, nego vi se prvi put suočavate sa masakrom koje je počinilo dete od 13 godina. I to je dodatni šok. Drugari gube poverenje deca, gube poverenje jedni u druge. Kažu bio neupadljiv. Bio neupadljiv i verovatno da je deci, da je ljudima koji su ga gledali na distanci dečak bio neupadljiv. Da je taj drugi mlad čovek koji je počinio isto tako zlo, je bio sa nekim izgredima, ali ne upadljiv u smislu da je bio ko mogao da očekuje takvu traumu masovnu koju je pričinio i Srbiji i naravno užas porodicama. Prema tome, kao psihijatar osetila sam se prozvanom i iskreno pitala sam sebe da li sam mogla i kao ministar zdravlja, jer sam u jednom kratkom periodu bila ministar zdravlja, i kao psihijatar da uradim više, da se borim, da pokažem koliko je promenjen vek, život, struktura dece u odnosu na ono kad smo mi bili deca i koliko je potrebno roditelje i nastavnike ipak edukovati o tome. Koliko je potrebno ih zaštititi. Vidite, stručnjaci. Dajte prvo da pitam sa ove strane da vam olakšam poziciju. Poslije ćemo potpuno na ovu drugu struku. Mi svi imamo političku krivicu, čak i ja koji nisam u politici, ali živimo ovdje u ovoj sredini. Imamo čak i tu metafizičku da ništa nismo uradili da bi bilo bolje. I ja sam u moje poziciji, iako trudeći se, nije izgleda bilo dovoljno. Prvo da jedna zamerka, mada hoću da ne budemo osuđujući, moramo da nađemo način i idemo dalje, jer nam je to potrebno. Osuđivanje koje smo nekako zatekli u svim javnim sferama u prethodne vremena, ništa nam nisu donela jer ništa nisu prouzrokovala. Mi obični kažemo da nekako terminologija, sistem nije imao svojih grešaka i bilo je sve u redu. Ovo je jedan individ... nije odgovarajuća. Sa druge strane, da vas pitam, taj etički i moralni čin koji evo i desio se od strane ministra prosvete je bio očekivan. Je li mogao da bude pre? Je li bi to bilo više pravovremeno? I šta možete da mi kažete o ovom okviru? Branko Ružić je prvog dana ponudio ostavku premijerki. To nismo znali. On je to učinio prvog dana, a pisanu ostavku je podneo juče sa sasvim dovoljnom argumentacijom za sve nas. To je jedan moralni čin, čin čoveka koji je u politici živeo za neke ideale, to je njegova profesija, on se i školovao da se bavi politikom, on nije slučajno ušao u politiku i uradio je ono što je osjećao da treba da uradi i kao čovek i kao funkcioner i države i svoje partije i na kraju kao otac dece i kao pater familije svoje porodice. Sve te funkcije su negde uticale na njegovu odluku. O ličnom činu, pravo da vam kažem ja, posebno kada je neopoziva ostavka, ne vredi govoriti. Ima oni koji smatraju da je kukavički da se podnese ostavka kad je teško, nego da treba se boriti najpre da se stvari isprave. Međutim, naravno, da u zavisnosti od toga kako ko prilazi ovom pitanju, različiti i doživljaj samog tog čina, ali u svakom slučaju sistem obrazovanja mora postojati i moramo na naučenim lekcijama ipak reći sebi sistem nije funkcionisao na najadekvatniji način. To što niko nije mogao predvideti ovakav zločin, to nas uopšte ne oslobađa odgovornosti da o različitim novim rizicima koji će možda biti u nekoj drugoj formi, na drugoj lokaciji, ne razmišljamo i radimo sve što je moguće na prevenciji. Ja mislim da nam nedostaje znanje o ljudskim specifičnostima. A kad kažem ljudskim, mislim i na specifičnosti dece i mladih ljudi pre svega. Jer znate, to da su kreatori masakra i izvršioci
dvojica mladih ljudi. Monstruozno je to što je urađeno i bilans jeste monstruozni, ali to govori da negde zaista taj porodični odnos, edukativni odnos nas kao društva u odnosu na mlade ljude je negde pogrešio. Tako je, da vas pitam nešto. Svi govorimo o tim autoritetima i negde su nam oni, ali pravi, jako potrebni u ovom trenutku u kojima ćemo verovati. Ja negde sam u svojoj glavi taj autoritet poistovetio sa istinom i sa pravdom. Nekako imate poverenje u onoga ko vam govori istinu i ko može da vas izvede na pravi put i uvek je pravedan. Negde meni to format. Dobro, znate, u vašim godinama dobro je razmišljati da je autoritet pravda istina, ali u godinama jednog mladog čoveka taj autoritet mora da ima neku glavu, neke fizičke karakteristike. Apsolutno, ali baš ta glava i fizičke karakteristike moraju da donesu i pravdu i istinu i da mogu to da ispune u ovim vremenima kada mi nismo svedoci ili smo svedoci. Znate, pravda i istina u igrama koje igraju deca još u predškolskom uzrastu, u komunikaciji roditelj, dete, vaspitač, dete i tako dalje, nekada su bile bajke, basne, sadržaj. Apsolutno. Bajke i basne su eliminisane, ali novi sadržaj ne sadrže elemente pravde i istine. Ako ćemo pošteno. Pošteno pričamo. Sadrže elemente snage, moći, nadmoći. Negde se gratifikuje Übermensch, nad čovek koji ume da hoda po žici i ako neko ne ume da hoda po toj njegovoj žici, treba ga gurnuti da što dublje padne. Ovo nije moje, ovo je Friedrich Nietzsche. Prosto u svojoj teoriji govorio o ljudima nulama, to su oni koji ne umeju da hodaju po žici i oni koji hodaju, pa je fašistička ideologija to uzela i kao motiv za neke sopstvene stavove, ali znate, moramo se složiti da je danas hodanje po žici i pojedinci koji kad hodaju po žici na toj žici, šta im je god na putu, mogu da ruše da bi došli do tog svog cilja da su individualci u zlu. E, to su sadržaji, nažalost, kojima se i vaspitavaju deca. Evo sada da napravimo jedan mali test. Koliko majke i očeva je poljubilo svoje dete pred spavanje i otpevalo tihu u spavanku ili poslalo poruku da lepo spavali na onaj spontan način. Ne, sine, ljubim te, čao, vi to radite. Ne, ja moram da vam kažem da mislim da je jedan dobar deo roditelja to uradio. Jeste, i zato je dobar deo utisak, dece. Neću uopšte da vas spomenem, nego hoću da vas pitam. Da. Ali imam utisak da prvi put, evo ja kao jedinka, prvi put, zato što nekako sam zatečen u ovoj situaciji, osjećam i stid zbog svega ovoga što nam se desilo. Sa druge strane, prvi put mislim da su roditelji osetili potrebu, jer su bili i uplašeni pre svega i shvatili su da po brzom osnovu moraju to da urade. Hoću samo da vas pitam, da li to što su zagrlili svoje dete doprinelo tome da svi tokom ova tri dana budemo empatični prema roditeljima koji su izgubili decu? Mi jesmo u nekim osnovama razmišljali, bilo nam je jako, većina ljudi je i plakala razmišljajući tim roditeljima. Po nekim manifestacijama po gradu se imalo utisak da u trenucima smo bili svesni toga, a nekada i nismo. Ovo da stanemo, imam utisak da treba da se desi zbog toga da bi svo vreme bili svesni ove situacije i ideje da moramo da volimo i da budemo empatični. Apsolutno neki patetično, ali mislim, to stvarno mislim. Kako god zvučalo i koliko god zvučalo patetično, to je i realnost i neophodnost. Moramo da stanemo i moramo napred. Kako? E sad, to je pitanje kako. Gde je mesto tom roditelju koji je doživao, svi se mi slažemo, najveću traumu je naravno doživao roditelj koji je izgubio dete, čije dete povređeno, roditelji dece koja su bila tog dana u školi, znači nemamo ni svi isti stepen traume. Prema tome, mi sad već moramo akutne neke mere države da primenimo na tim roditeljima, da ugasimo njihov emotivni požar koji je još uvek snažan i koji ih ne dovodi u realnost i treba će mnogo više vremena, ali većini drugih ljudi koji su bili takođe, svi smo bili u bolu, u šoku, u tuzi. To stop znači, a šta ja sad moram da uradim? Ja moram da mislim da postoji još jedna nova opasnost koja mi nikada nije padala na pamet. Da li ja imam dovoljno pismenosti da se na svom radnom mestu
vi na televiziji kao voditelj, čovek koji odlazi u prodavnicu, trgovac je, na svom radnom mestu. Znate, zlo se može dogoditi svuda. Neko sad može da uđe ovde i da ispolji agresivne tendencije, da bude apsolutno u drugom svetu, ne kažem svetu gde ne prepoznaje šta radi i ne može da snosi posljedice, nego u nekim svojim ciljevima. Dakle, kako da identifikujemo osobe, njih nema mnogo, ali to što oni urade odrazi se na tugu i užas ogromnog broja ljudi. Prema tome, njihova identifikacija ne sme da bude stigmatizacija. On je kriv, mi ćemo ga izmestiti, mi ćemo ga izolovati, jer kad je neko kriv zato što ima drugačiju strukturu, drugačiji sistem vrednosti, onog momenta kad smo to uočili, mi imamo neuporedivo veću obavezu od njega samog, da ga prihvatimo, a ne odbacimo, i da bude i dalje usamljen i da živi u nekom svom svetu i da pravi sulude planove. Znači, identifikacija onih koji mogu, koji su tempirane bombe, a imaju očuvanu fasadu. To je najbitnija karakteristika. To što ste vi izvanredan voditelj i to što je neko dete izvanredan učenik, uopšte ne znači da je njegov unutrašnji život u miru i da nije u haosu, da je usklađen. Znači, ta identifikacija pojedinaca kojih u svakoj sredini ima, od ljudi koji rade u ovoj kući, verovatno, postoji 0,3% onih koji bi mogli biti agresori. Da, ali... I onog momenta kad ulaze na posao u ovu kuću, ako im se urade skrininzi na psihološke karakteristike, verujte, oni ispolje nešto što 99% ili praktično 100% drugih neće ispoljiti. Dakle, ta rana dijagnostika mora biti kroz skrininge, kroz iskrene i prave razgovore sa decom, sa ljudima koji započinju radni odnos, sa onima koji su dužni da primete, moramo praviti edukaciju edukatora, nastavnici, vaspitači, roditelji, oni treba da se nauče da primete. Da, ja verujem da nisu znali. Ali da vas pitam nešto, evo, čak i u ovako teškim situacijama, stalno se pozivam na te... Prvo da vas pitam, da li mislite da je terminologija, sve to što nam je došlo sa zapada, ispravna terminologija? Pa znate kako, mentalno funkcionisanje zavisi od genetske predispozicije, od ličnih svojstava, od spoljašnjih sredinskih faktora. U te sredinske faktore sigurno možemo da ubacimo i jedan segment, ali to je ipak mali segment. Jasno. Znači, ne možemo uopšte objasniti to. Znate da nije bilo igrica, pa nećemo se valjda vraćati u prethodni vek i u prethodne vekove. Mi moderne tehnologije treba da... E vidite, dobro ste to pitanje postavili, jer onog momenta kad naše dete usvaja moderne tehnologije koje često roditelji ne mogu ni da prate, tad treba da bude upoznato i sa naličjem tih IT tehnologija. Dakle, one su fantastične jer ti možeš da ne budeš sam, da pošalješ poruku, sliku drugu, možeš i da se igraš, ali znaš, može se dogoditi i to i to. Dakle, istovremeno sa prihvatanjem novih tehnologija, igrica, uticaja sa zapada, mi treba da ukazujemo unutar porodice, unutar škola, unutar različitih institucija, treba da ukazujemo, i to je jedna od lekcija koju smo verovatno naučili. E, dobro. Samo pričamo o koji smo naučili i koju treba da primenimo. Krizni PR govori o tome da je to trebalo da se desi juče. Apsolutno opet ne osuđujuće, nego preventivno. Nekako se čini da sve uvodimo, o svemu pričamo, sve osuđujemo, ali ništa konkretno se ne dešava. Ne preko, ali evo i vi sad kažete trebalo bi, da li na primjer na vašem nivou, ne samo na nivou profesionalaca kao psihijatara, da li je na nivou mojih kolega, da li je na verskom nivou održan bilo kakav sastanak koji bi negde našao zajedničku notu, zajedničku nijansu, zajedničku misao i dao preporuke na svim nivoima, pa ćemo se mi odavde uskladiti sa tim što jesu dobra volja za neko naredno dobro vreme. Znate kako, realno stručnjaci i institucije još uvek gase požar užasa i bola koji su preživali, koji su... Ali, ja pretpostavljam da u ovom momentu u vladi već postoji ideja o multisektorskom pristupu, dakle i duhovnik, i pedagog,
i izabrani pedijatar ili izabrani lekar i radnik centra za socijalni rad, dakle socijalni radnik i psiholog i psihijatar treba da čine jedan tim, ja to uvek kažem, najbolje na jedinici lokalne samouprave za jednu određenu teritoriju. Tu se moraju identifikovati te potencijalno tempirane bombe. Ja kažem moraju se jer to nije posao koji može da počne sutra. Mi prosto nemamo te timove. Ali ja stvarno se nadam da neće ostati na tužnim izjavama sve ovo što pričamo. Da će prosto jedan deo, pa evo da budem krajnje pragmatična, finansijskih sredstava biti usmeren upravo u najkvalitetniji moguć rad tih timova koji će se baviti decom. Kad polaze u vrtić, kad polaze u osnovnu školu, kad idu u više razrede, koji će se baviti porodicama. Mi moramo ipak nekako porodicu da fokusiramo kao tu osnovnu neku ćeliju i oazu gde se najpre sve događa. Ti modeli za identifikaciju, pa oni se kod svih, kod naše dece događaju u porodicama. To što tata više nije model... Uglavnom, ali ako su porodice ili ako su... glavni nosioci porodice obezvređeni. O tome se onda, i radi. Onda oni ne mogu da budu, ili trebalo bi kada bi... kada bi neko sa njima malo da radio. Hoću ovo da pitam. Često sada, i gledao sam i uče i preključe i razmišljam na svojim emisijama, pričamo o tome šta bi trebalo uraditi da deca ne dođu u te situacije ili da ne mogu da ona, ali apsolutno svi izbjegavamo ono što može da se kaže. Šta smo mi mogli da uradimo? Neka nečinjenja su dovela do ovoga. Neka nečinjenja koja govore u prilog tome da svako misli da može. Da. Neki loši utjecaj, imali smo Luku, dečaka iz drugog razreda srednje, kaže, pa vi hoćete od nas, a vi ste nas začinili sa raznoraznim utjecajima koji su loši. A trenutno, ja mislim da apsolutno, još uvek mi ne razgovaramo o tome. Neke stvari mogu da se preduprede. Nekim sastancima, nekim dogovorima. Ja ne sumnjam da udruženja psihologa već analiziraju šta je trebalo, a nisu uradili. Mislim na psihologa škola. Ne samo psihologa, nego i medijskih radnika. Apsolutno. I odgovornih političara. Tih strukovnih subjekata našeg društva, jer ali ono što će biti mnogo važno posle tih njihovih razgovora i uvida šta nismo uradili, trebalo je i šta moramo da uradimo, jer ovo moramo hitno, da, to je najbitnije, morat će da dođe do jednog povezivanja. Dakle, jedan lokalni policajac treba da zna da ima u te tri ulice gde on lokalno radi čovek svoj posao, treba prosto da zna da postoje tempirane bombe. I treba da zna kako da im priđe i kako da prati da li oni funkcionišu pod sopstvenom i kontrolom okruženja ili polako počinju da popuštaju kočnice. Ali Slavice, svesni ste toga, izvinite što vas prekidam, da smo mi identifikovali u mnogim prethodnim mjesecima mnoge slučajeve. Da. I medijski, i sa strane zakona. Nije bio adekvatan odgovor. I nije bio adekvatan. Ali zato sad jeste. Dobro. I nadamo se... Je li ovo trenutak? Da, jer uvijek kod nas se dogodi ni po babi, ni po striču. Evo ja da uvedem tu jednu, iako možda formulaciju, ako nije prigodno u ovom trenutku, ali da prosto zakon bude jednak za sve. I da prosto nađemo adekvatne odgovore na adekvatna pitanja i da adekvatnim epilozima savjetujemo mlade, vidite, igrica, igrica, ali realan život. I ovo okruženje je to što stvara primisao, to se može, to se ne može. A i mi vam nećemo činiti lošim primjerima loš uticaj. A svo vreme tako izgleda. Da li smo vi ja nekome to rekli? Evo ja sad. Sada pričamo. Da, ali zar nismo i vi i ja bili u pozicijama da pričamo onoliko puta u emisiji Kec na 11 o tome zašto su učenici, šta se desilo. I onda bude taj privid rješavanja situacije neko vreme i epilog ne postoji. Stručne politike moraju kreirati stručnjaci. Dobro, dobro. Politika države je skup svih tih stručnih i državne politike. U državnu sad trenutno uopšte ne ulazimo. Mi zapravo govorimo o ovim stručnim politikama obrazovno i zdravstveno. Mislim da je to najbitnije. Da. I mislim da prosto se razumemo čemu vas ne pričam. Ako smo naveli ideju o policajcu koji će znati svoje tri ulice, onda ste mi samo dali primisao da i taj policajac mora da ima poluge autoriteta, da ako nešto primeti, ako nešto kaže, ako nešto sankcioniše, to dobije i svoj... Izvolite. Sam čula rezultate jednog istraživanja gde tema je bila nasilje u školama. Da.
u koga deca imaju poverenja i kome će se najpre obratiti. Na petom mestu roditelji, na trećem policajac. Ma nije to nekako govorilo da poverenje u policiju... Pa zašto? Meni i policija logično. Jeste deo naravno, ovog sistema koji treba naravno, da nam daje naravno, sigurnost. Zašto ali, se ne bih obratio? Znači, dete razmišlja. Ako osetim da sam žrtva sajber nasilja ili nasilja bilo kog, ja ću to prvo da podelim sa drugom, pa onda sa najboljim rođakom, a na trećem mestu je policajac, a roditelj je na petom mestu. Da, zato što, moje razmišljenje, to apsolutno nije odgovor, to je samo ideja nekoga ko sluša raznorazne sagovornike, imam priliku da pričam sa... Ja mislim zato što misle da roditelji ne mogu da utiču. Zato što misle da roditelji nisu dovoljno jaki da se obračunaju sa svim tim stvarima. Mislim zato što su roditelji distancirani od savremene tehnologije. I puno je tu primisli koji ovog trenutka govori u prilog tome da moramo ojačati. Boško, ali znate koliko je jednostavno da roditelj na jednom roditeljskom sastanku nauči samo kako će grubo da prati svoje dete u tim njegovim... I kako će da poštuje profesora i nastavnika. Naravno i da poštoje, a ne da dođe da se izviče na profesora i nastavnika koji je neminovni autoritet. Onog momenta kad dete ne osjeća sigurnost i snagu svog roditelja, mi smo nekoliko puta pričali o tome da dete kad odrasta u prvoj fazi kaže moj tata jači od tvog. Pa u drugoj, ovoj adolescentnoj o kojoj pričamo, tata ti to ne razumeš. Dakle, da je dete koje ima između 10 i 15 godina je u normalnoj rivalskoj poziciji sa roditeljima. Oni onda normalno imaju jedan sistem vrednosti, ako dete to hormonski i svi drugi uticaj koje roditelji ne razumeju, čine prave drugi profil. A onda kasnije kad tate više nema, lepo je govorio moj tata. Znači, ako podelimo stvarno život jednog čoveka na te tri faze, bit će nam jasno da na početku... Sve jasno. Sve je jasno. Samo što apsolutno nismo spremni, nismo kadri, nemamo poziciju, ni alat da podržimo sve te faze. Ili, ja imam 54 godine, jedan roditelj jednog dečaka, devojčica u osnovnoj školi ima 40 nešto, 30 nešto, ne znam koliko već. I ti roditelji su rasli u jedno loše vreme. I da, ali bilo... u tim generacijama da. Koliko god da su rasli u loše vreme, nije bilo dečaka od 13 godina koji je počinio masakr. Apsolutno. Znači, neki sistem tradicionalnih vrednosti je postojao i ugrađen u ličnosti najvećeg broja ljudi, a sada je to eliminisano iz ličnosti mladih, jednog dela naravno mladih, a nismo uneli neki nov kvalitetan sistem. Da. I sad naravno pitanje ko to treba da uradi. Pa, znate šta, ako provodi gro vremena... Zna se ko treba da odredi. Ko treba da odredi. A ko će da uradi, to će već biti lakše jeste, naći. Ali ako provodi najviše vremena sa svojim kompjuterom, ako mu je kompjuter najbolji prijatelj, naravno da će iz sadržaja interneta biti i modeli... Vi ste svesni da smo nekako aludirali na to da i u tom delu sveta treba da postoje neke mere, zakoni ili pristup. Ali o tome ćemo s nekim drugim ljudima. Da vas pitam samo jednu stvar. Ima ta jedna stara grčka, i se pozivamo na neke, zato što nismo ni dovoljno pametni, ja pogotovo. Kažu da kada bi manje spominjali zločinca, mi bismo mu umanjili snagu, skresali bismo mu krila. I time bi čak i to njegovo delo učinili manje vidljivim, iako za one koji imaju posledicu njegovog činjenja, to ništa ne znači. Oni će ovo pamtiti do kraja života. Šta vi mislite o tome? Koliko mi, kao obični ljudi, želeći da znamo, da imamo uvida, da nam se kaže, jer je to naše pravo, dovodimo u zabludu i sebe i druge da činimo pravu stvar. I deci, i sebi. Znate šta, zaradili ste me autoritetom istine. Vi. Hvala vam puno. Hvala vam puno. I u sklopu sa tim, moram reći da istina ima naravno i svoj prostor. Ne treba preterivati pričom o zločincima, ali mi moramo istinu prosto plasirati, jer ako je stavimo pod tepih, mi smo onda kao problem malo minimizirali. Ako se problem ne reši sada, biće kasno za godinu dana da razgovaramo o svim ovim stvarima. Prema tome, ja mislim da treba otvoreno govoriti o svemu, nikako veličati
i valjda to niko i ne može da učini, a oni koji mogu očigledno su već obuhvaćeni određenim merama države i određenim institucijama. Bilo je onih koji su aplaudirali na masakr. Ali ni njih nećemo spominjati, jer im neću davati krilo u ovoj emisiji. To se potpuno slažem. Ali moramo govoriti o karakteristikama i pozitivnim i negativnim učinjaca. Jasno, hoću samo da vas pitam ovu stvar, to je moja primisao. Zato što su pozitivne karakteristike prekrile očigledno haos socijalni, emotivni koji je žive u dečaku i u ovom drugom počiniocu krivičnog dela. Ako ne budemo govorili o tome da su imali i pozitivne osobine, čime ne gratifikujemo čin koji je jeziv, nego činjenicu da se moraju prepoznati i među onima koji deluju neupadljivo za običnog čoveka, mogući počinioci zla. Dobro. Sa idejom da baš, da hoću malo da zadržim u studiju, da mi pomognete u ovom delu. Milan Marinović, poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, je također tu, pa bih ja da ga uvedem u ovaj deo razgovora, da vidimo koji to podaci, šta je to bilo od javnog značaja, šta nije moralo da bude od javnog značaja, jer je moglo. Slažem se, prvi put se dešava i ovo nikada niko nije pomislio, ali da možda je uređenje stvari bilo malo bolje, ne krivim nikoga, i do nas, do vas, do bilo koga, možda bi za neki procenat ne bi došlo do nekih drugih stvari, ne bi došlo do nekih eskalacija. Hoću samo da pitam, je li okej da uvedemo naše goste? Jeste, hvala vam puno. Evo nas ponovo u studiju. Slavice, hvala vam puno što ostajete i dalje sa nama. Vas sam najavio. Pretpostavljam da ste vi jedan od onih koji može da nam da baš pravi odgovor. Hvala vam što ste tu. Koje su to informacije od javnog značaja? Kada govorimo o tome, mi to možemo da smestimo u neke prostore i neka vremena koje nisu ovako akutna. Ali kada su ovakve stvari u pitanju, šta je to od javnog značaja? Šta je to do čega javnost treba i mora da dođe da bi jednostavno bila... da bi bila zadovoljna, a da to ne bi štetilo nekim drugim stvarima. Jer imam utisak da je puno pogrešnih koraka napravljeno i sa objavljivanjem, i sa razotkrivanjem, i sa raspravkama. Šta mislite na ovu temu? Da krenemo od vaše poslednje konstatacije. Jeste napravljeno puno pogrešnih koraka, ali jedno nekako nalazimo opravdanje za to. Situacija je bila neočekivana, situacija je bila alarmantna, svi smo bili u stanju šoka i onda je normalno da svi greše, pa i mediji. Međutim, ovdje bi se zapravo trebalo okrenuti... Izvinite, neću se više prekinuti nijedno. Slobodno. Ovdje ne pričamo samo o medijima. Mediji ne mogu da dođu do informacije koje im neko ne da. Tako je. Znači, ono da vi... sad nastavite. Izvinite. Tako je. Mada je pitanje u kakvom je obliku prenose. Apsolutno. I na koji način. Apsolutno. Bez obzira... Izvolite. Što se tiče vašeg pitanja, ja bih zapravo... okrenuo priču na drugi segment nadležnosti poverenika za informacije javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, a to je zaštita podataka o ličnosti. Zapravo, koje su to informacije koje treba da ostanu skrivene, koje treba da ostanu tajne i ne treba da budu objavljene. Sve ostale mogu da budu objavljene. Posebno u ovakvim situacijama kada dođe do velikog uznemirenja javnosti, do praktično jedne vrste gladi javnosti za informacijom, da što više detalje i činjenica, to je nekako u prirodi čoveka, ali s druge strane, naravno, to ne sme da bude na uštrb privatnosti, ne sme da bude na uštrb narušavanja podataka o ličnosti, posebno ne onih koji su žrtve ovde. Kada kažem žrtve, mislim i na one koji su tragično stradali, ali i na povređene, na njihove članove porodica i tako dalje. Prema tome, ono što ne sme da se objavljuje, to su, da kažem, fotografije sa lica mesta, podaci detaljni o licima koja su stradala, čak ni detalji zločina u nekoj meri da treba da se opišu na taj način. Vi jednu radnju, jedan događaj možete opisati na više načina. Treba naći meru
svakako da treba informisati javnost pravilno. Ja razumem da sad mi imamo tu problem što onaj ko više poštuje privatnost je manje ekskluzivan. I to je muka, ali svejedno to mora da se... Ne muka, to je standard. Tako pa to jeste standard, ali hoću da kažem, to je problem za taj, za tog koji poštuje. Tako nam je uvek. Ali mislim da može da se nađe mera. U svakom slučaju, nekako najviše je zbrke bilo na početku. Mislim da se sada situacija smiruje i da se sve više poštuje. Poštuju ljudska prava i poštuju privatnost. Da. Pre nego što specifikujemo koje informacije su otišle, a da to nije trebalo, jer mislim da nam je donelo i loših stvari. Šta vi, Slavice, mislite o tome, o zaštiti prava na identitet? I koliko je ovakav način naših razgovora i rada doneo i nesigurnost i straha i kod onih koji ničim nisu zaslužili ili nisu krivi ili su nekako vinovnici toga da su bili u prilici da negde budu pored zlikovca. Znate, ta zaštita privatnosti i informacija vezanih za svakoga od nas, to je elementarno pravo. Moji pacijenti koji imaju utisak da im neko čita misli, najviše pate. Najveću patnju koju može živ čovek da doživi, to je kad misli da neko drugi o njemu zna kako izgleda i šta misli. A kad mediji, da bi atraktivnost podigli na viši nivo izveštavanja, počnu da govore o onome kako neko misli, kako neko jede, kako voli, kako pati. Na taj način oni ulaze u onaj segment života koji prosto priroda je dala da pripada samo pojedincu. I sa mog aspekta, sa stručnog aspekta, to je izazivanje ogromne patnje. Čak i kad govorite o ličnim svojstvima koja su više nego pozitivna. Oni koji imaju potrebu da ta njihova pozitivna svojstva budu izložena javnosti, to je jedna vrsta egzibicionizma. I o tome možemo govoriti na poseban način i u nekoj posebnoj emisiji. Ali običan, prosečan čovek ima potrebu da sopstvene misli, sopstvene osjećanja najčešće deli sam sa sobom i sa ponekim koga izabere. I to je sa psihijatrijskog i psihološkog aspekta apsolutno pravilo. Vraćam se na vas odmah, samo da, ovo mi je da, jeste li primetili i da li mislite da u susretu s ovako velikim tugama i tragedijima čovek potpuno, eto tu ću da kažem, prenebregne učitelje lečenja glave, a to je da sve moramo da kažemo, da sve moramo da kažemo i izgovorimo, a pribegava više, ja ću kasnije imati muftiju ovde u studiju gospodina, da popričam sa njim, je tome otac Gojko nam se javio, pribegavam, evo i ja koji sam onako daleko od toga, pribegavamo nekim drugim načinima razmišljanja, to je da malo učutimo, da malo začutimo, da malo ovde nađemo mir. Tako je, da nađemo mir sami sa sobom. Ali vidite, afekt je čudna emotivna kategorija. On sprečava čoveka da kontroliše baš sve što kaže, baš sve što uradi. I zbog toga je poverenik dobro konstatovao, jeste, bilo je neovlašćenog otkrivanja pojedinih segmenata života nekih žrtava pre svega, ali je bilo ne u zloj nameri. Ja shvatam da je to bilo zbog toga što je... Ne, samo nešto, vi ste, volim da razgovaram s vama, ali ako neke namere dovedu do toga i da nisu zle, da daju podsticaj nekim drugima, da stvore privid nedostižnosti ili da animiraju neke druge stvari, onda te namere moramo da okarakterišemo kao neozbiljne. Zle ili ne zle, ali su, eto, na najnižem nivou neozbiljne. Ako vi želite o sebi da date te podatke koji treba da vas učine atraktivnim, interesantnim, da sprečavaju zlo, dobro, nije važno, vi to možete. Čovek o sebi to može. Ali ja ne mogu o vama i vi ne možete o meni. Eto, to je suština. I to je možda neka poruka. Jeste. Šta smo sve to dobili kroz medije ovih dana, a nije trebalo da se desi? Ili zašto mi sad kad sedimo kod kuće, kažemo, ako hoćemo da imamo poverenje, a poverenje je i u ideji da kada razmišljamo i onome koje treba najgore da prođe. I treba, to je odlučeno. Ali kako te informacije, ko to da, gde to prođe, ko to kontroliše i zašto nemamo jedan frame
koji kaže, ne, ne, ovo ne, pa čak i da me proglase da nisam dobro u ovoj situaciji, to ne može da ode dalje. Kako prođe? Prođe na razne načine. Informacija vam je kao voda, ona uvek nađe put. Znam. I obično je to stvar pojedinca, nije stvar sistema. Naprimjer, neka informacija dođe iz baze MUP-a. To što pričam ja u mom okruženju za vreme kafi, što saznamo nekako neposredno u nekim razgovorima, to je stvarno na nivou pojedinca. I na moju ličnu odgovornost, jer to radim u krugu svojih prijatelja. Ali to što radim ovde, na radnom mestu, i to što će doći do većeg broja ljudi i to što može da da neki privid određene, to nije stvar pojedinca. Ne, nisam razumeli. Nisam ja mislio na nivou pojedinca u tom smislu kruga ljudi o kojima se priča ili kojima se saopštava neke informacije, nego hoću da kažem da je to obično radnja pojedinca, da on saopšti tu informaciju, da on saopšti tu informaciju nekome koje prenosi dalje, pa i sredstvima javnog informisanja. Prema tome, nikad on ne dobije od nekog, da kažem, posticaj, naređenje od rukovodioca ili nekog da da informaciju. Jednostavno, da li je u kontaktu sa nekim predstavnikom medija ili nekim drugim i plasira tu informaciju dalje i naravno ona dospe u etar, dospe u javnosti i više ne možete zaustaviti. To je kao kad je prosut u per iz jastuka, kad mu se više ne može vratiti. Prema tome, tu je potrebno da uradimo. Te informacije, naravno, obično dolaze od nadležnih organa. Tu je potrebno da uradimo maksimalni stepen kontrole, da do toga ne dolazi. Primjera radi, kada vi pristupate nekom fajlu, kada pristupate nekim podacima koji su u elektronskoj formi, da se tačno zna, da se kontrola pristupa, ko je kada pristupao, ko je mogao tu informaciju da, kako se to kaže, popularno skine i da je prosledi dalje. Dakle, to je ono što mi možemo da uradimo. A pojedince nikad ne možete sprečiti ukoliko imaju tu nameru da proslede dalje, osim da utičemo na njihovu svest i naravno kada nešto urade da i kažnjavamo. A kada ne biste uticali na nečiju svest, nego kada biste nekim zakonom ograničili ono što treba u medijima da dođe do gledalaca, šta biste rekli ili šta biste preduzeli? Pa da vam kažem, to bi odgovaralo iz ugla povjerenika u onom delu koji se tiče zaštite podataka o ličnosti, ali onda verujem da bi se našao relevantan broj onih koji bi rekli da je to udar na slobodu medija, na slobodu javnog informisanja, i rekli bi ovo je ograničavanje medija, restriktivan zakon. Treba naći pravu meru. Jel mislite to i danas, naravno, evo to i radimo sada, pokušamo čak i kroz ove razgovore. Jel mislite da čak i u ovim situacijama, kada su ljudi svesni da ni zapad, ni isto, od svuda je atmosfera takva da uvek možete da uzmete i zlo i dobro. Samo je pitanje ko će da vas nauči da uzimate uglavnom dobro. Znamo i pomireni smo sa time da nismo uvek bili svedoci toga da i od sebi i od drugih zahtevamo najbolje. Ta kultura konformistička meni pripada, ja hoću, ja želim, ja imam pravo. Ja imam pravo je dobra ako to pravo koristimo da utičemo da nam svima bude bolje, ali samo da bismo zadovoljili ego, to pravo nije dobro. Nije nas dovelo do toga. Šta bi trebalo da se uradi da samo prave informacije izađu u javnost? Ili šta mislite da nije bilo dobro što je izašlo u javnost, a evo, dovelo nas je do ovoga? Pa pazite, nekad dođe do, kako da kažem, nehatno. Onaj ko pokaže informaciju, on proizvede dalje lavinu, jer neko ko dođe u posjed te informacije može dalje da distribuira na način koji nije dobar. Primjer radi, kada se pričalo o spisku lica koja su bila planirana, da kažem, da budu ubijena od strane ovog ubice, zlikovca. Ona je pokazana, da kažem, konferencijama za medije, nisu pročitana imena i nije to dovoljno pokazano, naravno. Ali neko je to... Ili ima ideja dovoljno ili nedovoljno pokazano? Pa, pazite, kad kažem dovoljno, znači niko nije tada na konferenciji za medije zoomirao i tako dalje. Ali je neko slikao, uvećao, možda čak i obradio na neki tehnički način i onda je proširio po društvenim mrežama. I onda je to... E sad, naravno, to je do onoga koji je to uradio. Ali treba voditi računa da nekako ne dođe do toga, jer može da ostavi, to profesorka mnogo bolje zna, može da ostavi posledice za one koji su na spisku trajne. Tako da vodimo računa o tome i kako se koje dete ponašalo u tom trenutku, bilo da je ono preminulo, bilo da je preživelo napad, ali mislim da to treba da ostane i nekako ako možemo da ih odvojimo od njih
te tragične podsjetnike, da ih stalno ne vraćamo na to, da pokušamo da koliko god možemo da ih izolujemo od toga. Znači, moguće je i može se čak izmenama zakona to uraditi, da se propiše šta ne sme da se objavljuje. Ja mogu samo da vam kažem da je... Kada vi kažete da propišemo šta sme, šta ne sme, meni to nije dovoljno, to mogu ja, jer ja ne znam. Ali vi sigurno ste u boljoj poziciji da kažete šta bi na prvom mestu propisali sada šta sme, šta ne sme. Pa, ja mogu da dam ideje. Ideju, naravno. Ali pazite, kad se donosi neki zakon, onda svi činioci učestvuju, pa i predstavnici sredstava javnog informisanja i ministarstva i tako dalje. Apsolutno. Tako da je to uvek stvar nekog dogovora. Izgled zakona je stvar dogovora. Ja jesam za to da se uniformno odredi zakonskom normom šta, gde je granica. I gde nedvosmisleno nešto može da se objavi, nešto ne može. Kada su u pitanju sredstva javnog informisanja, ovo nije sad da poverenik beži od nadležnosti. Poverenik nema nadležnosti u odnosu na sredstva javnog informisanja kada je u pitanju istraživačko novinarstvo i objavljivanje podataka u medijima. Ali imamo nadležnosti nad izvorom. Neko drugi ima nadležnost sa sredstvima javnog informisanja. Neki drugi nadležni organ. Prema tome, to već postoji. Ali velika je, to vi bolje znate, raznolikost, šarenolikost u objavljivanju iste informacije na hiljadu načina. Tako da treba da se napravi neka vrsta, da kažem, zakonskog kodeksa, norme koja bi ograničavala sve. I ukoliko se postupi suprotno njoj, da dođe do odgovarajuće sankcije. S tim, što mogu da kažem da je možda sad prilika za to, jer mi uveliko razmišljamo sa nadležnim ministarstvom pravde, pa i sa vladom Republike Srbije, da prionemo na izmene i dopune zakona o zaštiti podataka o ličnosti. Očekujem da će to biti sigurno u toku ove godine, možda i pre, mislim pre kraja godine, tako da svakako ćemo razmotriti i to. Da. Evo, vas ću da pitam. Iz ideje da polako i privodimo ovaj deo razgovora kraju, sa vašom drugom funkcijom i sa idejom da tamo gde jeste možete da utičete i na ove stvari i na neke druge. Jer kad pričamo, sad smo rekli medijima, a ovo što smo, taj spisak koji smo spomenuli, nije se desio sa strane medija, desio se upravo sa neke druge strane. Ali na konferenciji za medije. Ali na konferenciji za štampu, jasno, ali činitelji su bili ne medijske ličnosti, nego odgovorni ljudi, tako da moramo, eto, i u tom smislu da ponudimo apel, ne da samo krivimo nekoga. Šta ćemo? I kako ćemo? I koje je... Ako biste na političku funkciju... Pa da, koja je mera? Da, je li, evo to hoću da vas pitam. Dobro, kažu političari. Kažu neki, ovako, hoću da vam ja... Da, olakšajte mi. Da. Kažu neki, kažu, ovo može da bude kraj. A može da bude i novi početak za nas u smislu da korak po korak svako od nas, vi, ja, poverenik, uradimo nešto dobro. Da bi se nešto završilo, mora da se eliminišu i neke stvari koje su loše uticale, da bi se počelo bolje, moramo da formalno i faktički znamo kako i kuda bolje, osim što etika i moral treba da bude. Donosioci odluka, a to su pre svega političari koji nude, predlažu i tako dalje, naravno Skupština usvaja zakone, ali donosioci odluka onog momenta kada budu počeli da se zaista oslanjaju na najkvalitetnije stručnjake pojedinih politika, obrazovne, zdravstvene, građevinske, svake druge, najmanje će grešiti i treba da radi u sistem u kome će te politike biti zaista primenjivane, da nikada ne budu mrtvo slovo na papiru. Dakle, više struke u političkom životu i političkim odlukama. Eto, to bi bio moj odgovor. Sasvim dovoljan odgovor na pitanje koje sam želeo da postavim. Ne želim da idemo dalje, jer dovoljno je jasno šta ste rekli. Ja bih se pozvao na to da bih i uputio i apel svima onima koji kreiraju svoje strukture i svoje politike da uključe malo i stručnjake. Dobro, pa vidite, predsjednik je ponudio određena rešenja, ali ta rešenja zapravo treba da pretrpe, ako treba, i korekcije i dopune i potvrdu stručnjaka određenih oblasti. Dakle, ponuda rešenja, ne treba prosto robovati tome nešto moram. Daj da vidimo kakva je posljedica toga što mislim da moram. Dajte da vidimo i koji je uzrok. Mislim da smo danas na svoje pričali mnogo više. I toliko. I mislim da taj nekako te neke konferencije za štampu i to sve negde trebaju da budu, trebalo bi da budu otvoreni dijalog.
ne samo kao nametanje ja tebi, ti meni, ti, nego, da, nego ako mogućnost... Ako vaš kolega ode na konferenciju za štampu sa idejom da minira, da pokaže da neko nije dobar, da nešto nije ali, dobro... Ali vidite, to nisam očekivao od vas da tako pa kažete. Pa znam da niste. Ne. Ali hoću da kažem, ja govorim i o svojim kolegama. Ali ja isto i vama, da. Bilo je puno tu kolega, svako je iz svog resora postavio neko pitanje. Možda je to njemu bilo, možda je to bilo nezgrapno u tom trenutku. Možda je neko ocenio da to nije bilo dobro, ali često... Zlonamera nije dobro. A, dobro, tu se slažem. O zlonameri govorim. Ali i sloboda da se sve pita i da se nekako akcentuju neki uzroci nekih stvari, ne bi doveli do... nego kada bi, evo, koji ja i vi, kada bi pričali iz trenutka u trenutak. A možemo da konkretizujemo? Može. Psiholozi drže konferenciju za štampu i edukuju na toj konferenciji između ostalog vaše kolege i daju vrlo konkretna uputstva šta reći majci čije je dete bilo u školi tog dana. I sad zaista cilj je da se edukuju vaše kolege. Apsolutno. Neko dođe i kaže, ja mislim da treba kazniti psihologe svih škola što nisu ništa uradili i potpuno prebaci temu na to da ima krivih. U tom smislu govorim. To se slažem. Sa tim se slažem. Ja u tom smislu govorim. Ako ste tome pričali, slažem se. Molim vas, dajte, evo ja sam prvi put u ovoj situaciji i verujte mi da bi voleo da znam mnogo veće i jače uzroke kako da napravim poluge vaših odgovora na ono što jeste vaša funkcija. Ali dajte mi vi sada za kraj tu jednu informaciju. Kako informacija i vi kao poverenik istih u narednom periodu treba da funkcioniše kod nas, a da budemo nekako u skladu sa tim da iz dana u dan idemo barem pomalo ka pravom putu. Da ne idemo jedan korak napred, tri koraka nazad. Jasno. Pa ja sam izašao sa saopštenjem kada se ovo desilo. Ono je objavljeno na sajtu. Jel mogu ovako da vam kažem nešto? Imamo, izvinjam se, gledoci će sad, ovako, ovo je emisija uživo, ja sam zamolio Slavicu da ostane sa nama, ona ima naredni, hvala vam puno, i hvala vam što ste našli vremena za nas danas. Izvolite. Kažem, mi smo izašli sa saopštenjem koje je upućeno prema svima. Kako se ponašati u ovoj situaciji kada su u pitanju lični podaci i kada su uopšte u pitanju lične informacije. Ne samo prema medijima, dakle prema svima. Da, se to radi sa merom da se javnost naravno informiše, ali tako da praktično ne nanosi dodatne rane onima koji su već povređeni, njihovim članovi, porodici i tako dalje. Jer nije to svrha. Svrha je da ljudi saznaju šta se dešava, da prate stanje ranjenih, naravno, to je u ovom trenutku prioritet, ali svi detalji zločina nisu neophodni. Onaj snimak audio koji se pušta na društvenim mrežama. Ali, molim vas, ajde da ne spominjem. Samo kažite nešto postoji, jer ćemo samim spominjanjem toga navesti ljude da odu da potraže. Tako je, ali ja kritikujem to. Da, samo recite da postoji nešto, ali nećemo da specifikujemo šta. Postoji, dakle, i ja apelujem na sve koji to mogu da takve snimke pod jedan ne objavljuju, ako su objavljeni, da ih uklone. Da. Jel postoji neka zakonska regulativa kojom to može biti uklonjeno? Postoji. To nije u nadležnosti poverenika, to je u nadležnosti ministarstva informisanja. Ali moram da vas pitam nekog koji je bliži ti zakonik nego ja. To je u nadležnosti ministarstva informisanja, regulatornih tela koji se bave medijima i oni mogu da na to utiču. Da pitam samo još ovu stvar. A inače, što se tiče društvenih mreža, ako neko objavi o nekome, to jeste nadležnosti poverenika u tom nekom smislu da možemo da utičemo, da pokušamo da utičemo da te društvene mreže uklone taj sadržaj s tim. Što i tu moram da ponovim, ono što stalno pričam godinama, to je da nisu sve društvene mreže, većina im je sedište u van granica, odredile predstavnika za Srbiju. Pa mi imamo predstavnika Google i njegovih platformi i još mnogih drugih, ne znam, Alibaba, Yandex, Vizer i mnogi Coca-Cola i tako dalje, ali Facebook, odnosno Meta i njegove platforme nemaju predstavnika za Srbiju. I to je mnogo teže ukloniti sadržaj koji želite da uklonite, a koji se odnosi na vas. Da. Ovo mi sad interesuje. I to je pogotovo taj neki dijalog između nas koji se nalazimo, jer želimo da budemo zaštićeni, želimo da budemo vlasnici svojih života i svoje sigurnosti i svoje istine ovdje na ovim prostorima. Kako sad da treba da gledamo na te situacije da kod nas postoji nešto što nema sedište ovdje, gde mi direktno ne možemo da utičemo na uticaj tih stvari ovdje? Kako?
Pa, naš zakon propisuje njihovu obavezu da odrede predstavnika, ali vidite o čemu je problem. Naš zakon je pravljen pogledu na evropski propis, koji se odnosi na sve zemlje članice Evropske unije. Mm-hmm. I potpuno je norma ista gramatički. Mm-hmm. Naravno, oni su odredili predstavnike za zemlje članice Evropske unije. Mm-hmm. Za nas u početku nije niko. E, sad smo postigli to da dobar deo kompanija jeste, ali ovi nisu. Ako bih ja izrekao kaznu za neodređivanje njihovog predstavnika, šta bi bilo? To bi bilo apsurdno. Ili kazna 100.000 dinara, možete platiti 50.000 dinara u 8 dana. Šta je to za jedan Facebook koji dobija kazne od 50 miliona evra na nivou Evropske unije? To je problem. Mi moramo da, kada menjamo zakon, moramo da menjamo i u tom delu, da nam se da neka mogućnost da izričemo mnogo veće kazne, primere na ekonomskoj snazi tih društvenih mreža koje će njih da zabole. Ovako, mislim, to je kontraproduktivno. Da. Naravno, poverenik ima još jednu mogućnost, ali kako je sprovesti, a to je privremena ili trajna zabrana prikupljanja podataka građana na teritoriji Republike Srbije. Mm. Ali kod društvenih mreža to moraju da postoje mogućnosti i to je jako teško sprovesti. Da, zato, to neke države mogu, jake države, tehnološki mnogo jake, mi, koliko mi je poznato za sad, ne, ali trudit ćemo se da to radimo. Ja bih vas zamolio da nastavite. Ja ću svakako nastaviti. Da, eto, hvala puno. Mi idemo dalje sa našom idejom da pokušavamo da ne budemo patetični, ali sa druge strane da vratimo starovremenske neke osjećaje. Naravno, da bi bili naravno, to zdušno podržavam i ja se zalažem za to. I ako mogu da samo ponovim, da kažem da je to delimično vezano za posao koji sam pre radio, ja sam dugo godina bio u pravosuđu. Priča se o smanjenju granice krivične odgovornosti sada još uvek dece, jel, do 14 godina. Mnoge države ni nemaju granicu. 28 država, Sjedinjenih država nemaju tu granicu. To znam, to smo čuli i mislim da treba da budemo svesni toga. Ja samo sad sa idejom da smo stvarno taj deo čuli, želeći da plasiram i tu drugu stvar, da ako manje sada pričamo o svemu onome što znamo i što smo čuli i što je loše, negde ćemo umanjiti uticaj njihov. A slažem se, nego se ja plašim jedne druge stvari, da ukoliko tu ne uradimo nešto drastično, da ovo neće biti posljednji slučaj. Da. A drugo, da ćemo doći do jedne situacije u kojoj su neke države, pre svega Latinske Amerike, a to je, oni su stalno smanjivali granicu i kod njih su dosta niske granice kod pojedinih država. A to je da će pojedine kriminalne grupe da nam regrutuju decu koja krivično ne odgovaraju za svoja zla dela, zato što ne odgovaraju. Da. Zato treba razmisliti. Sa druge strane, evo, stalno se spominju te favele, ja sad samo moram da dodam nešto u prilog tome. Zna se da ti veliki megapolisi kao gde toga ima, su toliko veliki i toliko neuređeni, da prosto tamo policija i ne zalazi, ne zna gde je. Košta. Ovo su ipak manje sredine. Kod nas je lakše i kod nas je uređenije. Ovo su manje sredine i mislim da je lakše izaći na kraj sa tim samo ako se na vreme naprave određeni dogovori. Tako pre svega. Je. Eto, hvala vam puno. Hvala vam.